Pomažite, ljudi, ovaj samo što nije prokuo. Ajde, beži be, baksu za jedan. Si morao ovde da dođeš. Si mogu da odeš kod Slavka preko puta. Nisam ja kriv što ste vi u Grobljanskoj ulici. Nisam kriv, nisam kriv. Ajde, molim vas da to završimo brzo. Imam neku kvarljivu robu, no, hoće da prokisne na ovu vrućinu. Samo cvrkne i onda... Ja sam baksuz. A neće u mojoj ulici da bude striptiz bar. Tam vam posla. Ili bar burekđinica. Burekđinica, čekaj, kako burek? Ne se sjeti bureka. Radiš mi to. Šta pišeš? Za nastup, ako nije problem, iskoristio bi. Kakav nastup? Ja sam komičar. Neka si živ, zdrav, ajde. Mislim, pogrebnik sam, ali sam komičar. Večeras imam prvi nastup.